Na današnjem skupštinskom zasedanju u Ivanjici lokalni parlament usvojio je izveštaje o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti poslovanja javnokomunalnog preduzeća Ivanjice i javnokomunalnog preduzeća Duboko. Na dnevnom redu našli su se izveštaje o radu i poslovanju Doma kulture, biblioteke Svetislav Vulović, turističke organizacije Ivanjica i regije Zapadne Srbije, opštinskog pravobranilaštva i uprave opštine Ivanjica za 2021. godinu. Imali smo dve verifikacije mandata, posle toga imali smo dosta, da kažemo, svi izveštaji, bila je prva javno komunalno preduzeće, koje uvek, da kažemo, uvek ima nešto da se kaže da bi se nešto poboljšalo. Direktor je već, da kažem, neke stvari bi preduzeo i prošli put, tako da čak sad i dobio i pohvale. Ja se nadam da će u budućnosti biti aktivniji malo. Sve se svodilo, da kažemo, na jedan deo na reciklažu, da se još prošire lokacije, da će se postaviti podzemni kontejneri i jedan naš odbornik ima pitanje za kompostiranje. Da, kompostiranje već je urađen elaborat, jednostavno pitanje samo lokacije, jer je ideja bila lokacija da bude na starom, da kažemo, našem smetlištu koje smo imali. Međutim, tu je problem, nastao neki drugi problem zbog nekih gasova, zbog metana i onda ostala na čekanju i vidjet ćemo da će to moći da prođe. Tako da će se i to kasnije uključiti, ali slažem se s direktorom, prvo treba sad odraditi što se tiče malo da se podigne savest svih nas, da budemo malo savesni što se tiče reciklaže. Svi građani će dobiti, kako sam ja čuo, da će svi dobiti kante specijalno za reciklažu i nadam se da će on biti malo savjesni u tome i da će to smanjiti količinu otpada samo po sebi, jer kad smanjimo količinu otpada ne povećavamo nama troškove. Bila je tema što se tiče groblja, što se tiče proširenja groblja, izneli su sve podatke, znači mi sad kao opštinska uprava dobili smo 12 ponuda, mislim da jedna nije bila adekvatna, da nije mogla da prođe. Sad naše stručne ekipe će pogledati, videti šta je najpametnije tu i šta može se uraditi. Jedini nama problem je što se tiče cena svega, jer mi ne možemo po zakonu da idemo mimo tržišnih vrednosti i morat ćemo da se uskladimo na osnovu njih. Tako da ćemo sad u julu videti na rebalansu koja će biti najbolja od svih tih ponuda. Nadam se da ćemo to sad krajem jula i rešiti što se tiče, da kažemo, groblja i taj problem rešiti. Bila je tema što se tiče samog parkinga. Nadam se da će i to biti, zameni predsjednik opštine Glavnić je pomenuo i tu temu bio, da je, da kažem, neki sad su pregovori za javno-privatno partnerstvo, da vidimo da li može to nekako se odradi, jer očigledno da je veliki problem, da imamo mnogo automobila i da će izgleda biti u budućnosti još veći problem, tako da se nadam da će i taj problem rešiti u budućnosti. Što se tiče turističke, tu su dati, da kažemo, neki, bilo je više usaglašavanja što se tiče nekih podataka i to su rešili, ali bilo je predloga da se malo neke druge stvari tu pokrenu. VD direktor Janko Grbić je izneo šta je plan što se tiče za dalje, ali odbornici su mu dali još neke predloge kako bi to moglo da se poboljša, da se malo, da kažemo, naš turistički potencijal proširi. Očigledno vidi se da je bio uzdrman za vreme korone i nadam se da će u budućnosti on uzeti obzir sve to što su mu odbornici rekli i da kažemo da sledeći put da će imati malo bolju situaciju. U okviru odborničkih pitanja zatraženo je da se u buduće materijal za skupštinu šalje elektronskim putem. Da li postoji mogućnost da materijal dobijemo elektronskim putem? U 21. veku mislim da bi bilo efikasnije i lakše i funkcionalnije.